Veljko Savić, dečak iz Vojke, dobio je priliku da unapredi svoje obrazovanje i stekne nove veštine zahvaljujući donaciji koje će mu omogućiti bolje uslove za učenje i razvoj. Kroz podršku projekta Učimo svi zajedno, Veljko je dobio šansu da ostvari svoj pun potencijal i postigne uspeh u školovanju. U okviru projekta Učimo svi zajedno, koji je naš posao proširio na Južnobački i kompletno Sremski okrug, mi smo ovde da pomognemo jednom dečaku koji se zove Veljko, koji ima određenih i motoričkih problema i problema u komunikaciji i shodno tome je preko tog projekta su obezbeđena neka sredstva i ja sam danas njemu doneo jedan tablet komunikator koji će mu olakšati komunikaciju sa socijalnom sredinom da ne komunicira isključivo sa svojim ukućanima. Doneli smo mu jedan podupirač lakta, kako se zove, za decu koja imaju spazam. Dosta je značajna podupirač lakta u smislu da može da koristi miša i ostale spoljne uređaje računara i da može da lakše, mnogo lakše piše, jer bukvalno ruku spusti na taj podupirač i omogućuje mu lakše pisanje. Neke vođice za pisanje i slično, sve što mislimo da je u ovom momentu njemu neophodno. Pomenuti projekat ističe važnost solidarnosti i podrške u obrazovanju te podstiče inkluziju i jednakost među decom. Inicijative poput ove doprinose stvaranju inkluzivnog društva u kome svako dete ima pravo na kvalitetno obrazovanje i podršku u ostvarivanju svojih ciljeva. Svest interresorne komisije u Staroj Pazovi je to prepoznala. Oni su nas kontaktirali i hvala im na tome. Mislim, nas neko mora da kontaktira da bismo mogli da se obratimo i da pomognemo i zato hvala interesornoj komisiji Stara Pazova. Poseta predškolskoj ustanovi Poletarac, objektu Zeka u Vojki, ne ogleda se samo u ovoj donaciji, jer potpisan ugovor podrazumeva dalju saradnju, pomoć i svakako podršku.